U prethodnih dve nedelje realizovali smo obuku na besposadnoj zemaljskoj platformi. Obuka je bila jako intenzivna, složena, ali smo uz, da kažemo, saradnju, međusobnu komunikaciju sa izvođačima obuke, obuku savladali. Današnje gađanje je prošlo izuzetno uspešno. Bio sam prvi operator koji je gađao. Ono što je najbitnije za jednog vojnika jeste da ciljevi budu pogođeni i eliminisani. Mi smo svakako to danas uspešno realizovali i ostvarili.